Dobar dan, gledate Oko magazin, ja sam Dragana Igić, a današnja emisija posvećena je damama. Onima sa kojima i večeras slavimo i onima koje i posle odlaska pamtimo. Košarkašice Srbije opet najbolje u Evropi. Hvala svima što ste bili uz nas od prvog dana do posljednjeg. Ovo je za vas. Vera, Gordana, Vladana, simboli atletike, novinarstva i srpskog džeza. U vreme velikih sportskih događaja, građani Srbije su izabrali svoje heroine. Košarkašice Srbije vratile su im drugom titulom evropskih šampionki. Posle prvog evropskog zlata, naše košarkašice osvojile su olimpijsku medalju. Hoće li se i sada istorija ponoviti? Kako je došlo do ovog pisanja istorije u Valensiji? Da li smo gledali najdramatičniju žensku košarku svih vremena? I da li će i posle Sonje Vasić, najbolje igračice ovog prvenstva, postojati jednako jaka srpska ženska košarka? O tome govori priča Jelene Mitrović. U Sevilji igrao je Cristiano Ronaldo, a u Valenciji Sonja Vasić. Ipak, Sonju Vasić je sinoć gledalo 6,5 puta više ljudi u Srbiji nego Cristiana Ronaldo. Finale Evropskog prvenstva ženske košarke između Srbije i Francuske gledalo je 1.664.000 ljudi. Malo koji rejting me tako obradovao kao taj sa ove finalne utakmice. Izuzetno je važno što je cijela nacija imala priliku da sinoć gleda naše devojke kako osvajaju zlato i verujem da svako ko je imao priliku da bar detalj tog osvajanja vidi da je prebacio na RTS da pogleda to osvajanje zlata. Zaista je mnogo bitnije da je nedelju uveče gledanost ženske košarke bila veća od Evropskog prvenstva u futbolu. Zato što se Evropsko prvenstvo ne prenosi na televiziji sa nacionalnom frekvencijom zbog toga, a možda i važnije od toga je način na koji su ove devojke igrale celo Evropsko prvenstvo i malo, u stvari odavno su one dobile pažnju, naklonost publike i navijača u Srbiji, ali čini mi se nekako dodatno još na ovom prvenstvu, one nemaju poraz. Sve pobede reprezentacije dovele su do toga da 40% prisutne TV publike u nedelju uveče gleda žensku košarku. Za to najveći krivac je Marina Maljković. Ja mogu da navedem sopstveni primer gde smo mi 2001. godine, kada smo igrali na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, gde smo osvojili 5. mesto, posle toga na svetskom prvenstvu u Kini, 2002. godine, mi nismo imali takvu pažnju saveza. Od opreme smo možda imali jednu majicu sinalku i jedan šorc. Dolaskom Marine ona je jednostavno stavila svima do znanja da ženska reprezentacija mora da ima identičan status kao i muška reprezentacija. Ne samo da je ona to opravdala svojim rezultatima, nego se ona izborila da se priča o ženskoj košarci. Volim da kažem da verujem da će i devojke da se slože sa time kada se osete bitnima, da su nekome bitne, da one mnogo bolje igraju i da daju više sebi. Jer i ove devojke su igrale u nekom trenutku pre toga i gubile 3 utakmice na, ne znam, Evropskom prvenstvu i vraćale se bez pobjeda i tako dalje. Ali onda su, kako da kažem, osetile da su bitne. Ja mislim da je to u suštini bio ključ. To koliko je Marina važna, ja mislim, najbolje pokazuje onih pa nepunih godinu dana koliko je nije bilo na klupi reprezentacije. I kada kažu ne čini sve jedan čovek, a u ovom slučaju ona čini mnogo toga. Jer je nedostajala ta njena energija i već na tom svetskom prvenstvu na kom smo mi igrali, ništa nismo uradili, bukvalno. I ta reprezentacija nije ličila na sebe. Kako se Marina vratila, tako se vratio i uspeh. Pa nemojte ljudi, molim vas, pa je od vas slobodno ovo. Pa zaista jeste Španija organizator ovog takmičenja. Devojka se kretala, nije išla ka košu. Znači, to može se desi na pola terena da ona napravi dvokorak, pa ti kaže i sad su 2 bacanja. Ali zaista, meni je ta odluka bila na štetu, na ogromnu štetu Srbije. Tajac je grčio u stomaku. Mogu samo da zamislim devojkama kako je bilo, ako je meni tako bilo. Ali na kraju je to ipak ispalo onako kako je trebalo da ispadne i pred tih sekundi 6 desetinki. U Belgiji imali smo mnogo sreće. Jedna greška u poslednjoj sekundi mogla je da nas košta finala.
Ja sam čula komentare nekih muškaraca koji su rekli a to se dešava samo u ženskoj košarci. Pa nije, to se desilo, na primjer, košarkašima CSKA ne jednom, već dva puta kada na finalnim turnirima Evrolige. Dešava se, takva je utakmica, takav je emotivni naboj, napeto je i onda nisu hladne glave na terenu. Moramo da vodimo računa također i o tome i onda se i takve greške dešavaju. Pa bukvalno pred posljednji minut te utakmice sa Belgijom napisala izveštaj kao mi smo se plasirali, idemo dalje i to je gotovo i sad odjednom samo vidim jedno, drugo, šta se sad ovo dešava. I sad je devojka samo odjednom, ne znam, na kraju pitam ko je, kako su izgubile, mislim, i samo lopta u košu i samo tišina. I kao ne, nije na vreme bilo i samo sad ti ponavljaš u glavi nije bilo na vreme, ne sme da bude na vreme i dok sudija nije pogledao i rekao da nije bilo na vreme. To je stvarno onako baš bio toliko da to je bilo za plasman u finale, a ti ne vidiš ni na devojkama se nisu videle emocije da su se one sad plasirale u finale zato što je njih to toliko preseklo šta smo sad to opet uradile. A onda su u finalu odigrale najbolju utakmicu na evropskom prvenstvu i Francuskinjama nisu dale ni mogućnost da razmišljaju o zlatu. Juče smo odigrali faktički bez greške. Znači, mi smo protiv Belgije rizikovali ulazak u finale sa nekim svojim možda brzopletim napadima i izgubljenim loptama, ali ovog puta protiv Francuske smo odigrali sigurno i doneli smo zlato kod kuće. Ja sam ponosna na njih. Podršku francuskoj reprezentaciji u finalu pružio je i najbolji francuski košarkaš svih vremena, Tony Parker. I to isto nije iznenađenje. On čovjek isto je vlasnik jednog ženskog evroligaša u Lyonu, ASVEL-a, gdje igra Aleksandra Crvendakić. Čak je i posle čestitao na kao zasluženoj pobedi koju su igrali protiv Francuske. Da, tako da nije, on je tu stalno. I mislim, nije ni iznenađenje, a i da, propraćeno je. I videla sam posle utakmice da se slikao sa Crvendakić našom, da, i da je on okačio na svoj Instagram profil fotografiju sa njom, da. Verujem da je bio razočaran i drago mi zbog toga. MVP is Sonja Vasić from Serbia. To je bila repriza evropskog prvenstva iz 2015. godine. Te godine je glavna dilema u reprezentaciji bila ko će biti MVP. U Budimpešti je to postala Ana Dabović, a sada u Valenciji Sonja Vasić. Ja sam imala prilike da razgovaram s njenim ocem sigurno 2007. godine. Sreli smo se možda i kasnije u Moskvi, gde je on meni nju uporedio sa Dejanom Taurazi. Znači, Dejana Taurazi je ikona ženske košarke, Amerikanka koja je najbolja košarkašica možda ajde u prethodnoj deceniji, tako da kažem. Gde sam se ja onako malo zamislila, možda ovaj čovjek visoko puca, ne znam. Međutim, kako su godine prolazile, s obzirom sam pratila Sonju kako igraju u nacionalnom dresu i u klubskim, znači ja sam shvatila da je on predvideo sudbinu i da je verovao toliko u svoju ćerku da će ona biti naš najbolji evropski igrač. Znači, Sonja uradila više nego bodiroga. Na Twitteru sam gledala ovih dana muškarce kako je komentarišu i to je bilo jo, ona je naš Danilović, ona je naš bodiroga, Sonja Jordan Vasić. To kako ona igra i kako vodi te devojke, to je zaista neverovatno. I sećam se, nedavno sam s njom razgovarala u stvari uoči ovog evropskog prvenstva i znam da mi je pričala to 2015. pa 16. Govorili su joj ljudi, kako ti igraš, pa kao gde si ti bila? Kaže ona, pa ja igram tako već godinama, samo što niste imali priliku nigde da me gledate i niste pratili žensku košarku do tada. Posle olimpijade Sonja Vasić će se oprostiti od reprezentacije. Dok je bilo to proglašenje tih najbolje petorke i najbolje igračice turnira, ja sam stajala dole nešto kao da pokušam da snimim i jedna Španjolka koja je volonterka bila tu, i kaže, ona meni kaže, Sonja nikada ne sme da prestane da igra košarku. Ja kažem, da, ali nažalost prestaće. Mislim, takav talenat i takva lakoća igranja i tako. Ja mislim da to dugo nije bilo i dugo neće biti takve. Ne samo u Srbiji, nego u Evropi igračice. I mislim da je, ako je već rešila da to zaista završi, ona ima svoje razloge i sve je to u redu, prioriteti u životu se mijenjaju, mislim da je zaslužila
da to bude na ovaj način, da bude MVP i da vodi svoj tim do zlatne medalje. Biljana Kostreš, novinarka žurnala, bila je jedina novinarka iz Srbije koja je bila sa našim košarkašicama u Španiji. Pa onako jedna velika radost, ali onako iskrena, dečija. Onako baš, ne znam kako to da objasnim, ali one se raduju samom činjenicom da igraju za Srbiju, one to obožavaju i vole. A kada su u mogućnosti da osvoje zlatnu medalju i da sa svih strana njima dolaze informacije koliko su ljudi srećni zbog njihovog uspeha, onda i to i njih isto čini srećnima i stvarno su bile srećne. Za njih reprezentacija nije interes, nego ljubav i one su treba da budu primer svim košarkašima, košarkašicama i budućim zvezdama našeg sporta. Znači, ukoliko razmišljate da igrate za reprezentaciju, vi niste sportisti, vi ste biznismeni. Ove devojke su to uradili iz ljubavi, svaka im čast, tako im se i vratilo. Ja stojim iza te izjave, ali pre svega sam ja nju iznela u pozitivnom kontekstu, pre svega misleći na generalno na Jelenu. Ja verujem da može moja rečenica da se povezuje sa trenutnom situacijom, ali mi moramo da budemo svesni da svi igrači koji su igrali za reprezentaciju, ja verujem da u njima i dalje postoji želja da oni i dalje igraju za reprezentaciju. Večeras u 20 časova poznati balkon Skupštine grada pripada košarkašicama, a slika koju gledate je prvi pobednički balkon u nekadašnjoj Jugoslaviji. Bilo je to u Ćupriji za Veru Nikolić. Nije imala još ni 18 godina kada je na evropskom prvenstvu u Budimpešti osvojila zlatnu medalju. Bila je to prva zlatna medalja na evropskim atletskim prvenstvima za Jugoslaviju. Čak 3 godine držala je svetski rekord u trci na 800 metara i jedina je svetska rekorderka u istoriji srpske atletike. Više puta proglašavana je za najboljeg sportistu države. Preminula je u 73. godini i u narednim minutima sećamo se Vere Nikolić i čuvene trke iz 1966. 4. septembar, posljednji dan 8. prvenstva Evrope u atletici, doneo nam je na NEP stadionu u Budimpešti i najveće radosti. U finalnoj trci na 800 metara za žene, u drugoj stazi trčala je naša juniorka Vera Nikolić. Sa samog starta Nikolićeva izbila na čelo trke. Trebalo je mnogo snagi i napora da bi se savladao umor i sačuvala stečena prednost do cilja. Mnogim našim atletičarima ponestajalo je snage kada su se nalazili na domak pobede. Gledajući našu mladu atletičarku u finalnoj borbi, bezbroj Jugoslovena strahovalo je i nadalo se. U završnici trke Veru više niko nije mogao da prestigne. Prva je prošla kroz cilj u vremenu od 2 minuta, 2 sekunde i 8 desetina. Naša najmlađa takmičarka postigla je najveći uspjeh. Osvojila je prvenstvo Evrope i najdraži trofej, zlatnu medalju, prvu u istoriji naše atletike. Za vreme bivše Jugoslavije ja sam nosila dres naše reprezentacije 82 puta. Trčala sam 13 državnih rekorda, bila 18 puta prvakinja Balkana, što u ono vreme je bilo, zato što je balkanska atletika bila na vrlo, vrlo visokom nivou. Tako da sve u svemu mislim da je jedna suma ovakvih rezultata je bila za to vreme fantastična. Ako bismo rekli i govorili o vašim najboljim i najdražim rezultatima, koji bi to bili? Pomenuli smo, rekao sam, bili ste svetska rekorderka i dvostruka evropska prvakinja. Pa ja ne mogu da kažem da su mi to najdraže trke. Ja imam jednu jako dragu trku, a to je 71. godine posle Helsinkija, kada je moja velika protivnica Falkova pala i Hofmeister. I kada su Nemci rekli da ja ne bi bila prvakinja Evrope, onda je moj trener tada, pošto sam ja do 68. radila sa Aleksandrom Petrovićem, a 69. sam otišla kod Leo Langa u Zagreb, on je rekao u redu, evo birajte gde hoćete revanš. Nemci su rekli da žele da to bude Berlin. I ja sam došla u Berlin kao prvakinja Evrope. I šta da vam pričam, bilo je ovako, jedno 10.000 Jugoslovena i 15.000 Nemaca. Nemci su normalno navijali za Falkovu,
a Jugosloveni su je to se najavljivalo dugo, 20 dana je ta najava trajala. I to je bio šlager večeri i kada je trka krenula, Falkova je tako brzo vukla prvi krug da je meni malte ne bila puna snaga. Ali od 400 do 500 metara su bili Jugosloveni i ja tu nisam smela da stanem jer bi me verovatno naši ljudi popljuvali. I onda sam ja odlučila da napravim jednu promenu nakon 500 metara do 600 pa ću tamo da stanem. To sam razmišljala u svojoj glavi. Međutim, kada sam napravila tu promenu i kada sam uspjela da joj 10 metara se odvojim u 50 metara, ja sam dobila prednost od 10 metara, moj trener je vikao do kraja, fantastično. Ja sam u toj trci trčala jedan sjajan rezultat, 2:01:08, a ona je bila peta u toj trci. Tako da taj nemačko osporavanje koje je bilo, se pokazalo da nisu bili u pravu, da sam ja za Helsinki bila jako, jako spremna. I žao mi je što se to dogodilo jer bi verovatno trčala i bolje od 2:00:05. Srpsko novinarstvo ostalo je bez Gordane Suše. Bila je skupštinski izveštač, novinar, urednik, kolumnista, borac za profesionalno i objektivno bavljanje novinarskom profesijom, predsjednica Nezavisnog udruženja novinara Srbije, članica REM-a, i glavna urednica informativnog programa Radio Televizije Srbije. Počela je na radiju, ali najveći trag ostavila je u televizijskom novinarstvu. Gledaoci su dugo prepričavali njene skupštinske izveštaje, iščekivali o čemu će govoriti u ZIP-u. Sanja Dragićević-Babić podsjeća nas na Gordanu Sušu i karijeru dugu gotovo pola veka. Novinar mora da bude mudri od političara i dnevne politike. Mora da bude izdržljiv kao sportski maratonac, mora da bude hrabar, pre svega stručan i da ima beskrajnu veru u ideju istine. Dobro veče. Cela emisija bavi se domenom ideja, ideologije i idejnosti i pokušava kroz razne priloge da odgovori na pitanje. U novinarstvo sa idejama Gordana Suša zaplivala je na talasu Radio Beograda, još kao student Fakulteta političkih nauka. Posle 8 godina taj talas doveo je do televizije Beograd. Ja sam Goca Sušu upoznao i pre nego što je postala Goca Suša. Zvala se Gordana Mihajlović i za Radio Beograd sjajno izveštavala iz Skupštine. U tim njenim izveštajima nije bilo stereotipa. Stalno je nešto pucketalo ili neka polemika ili neki sukob i privlačili su na sebe pažnju. Ja sam po hodnicima televizije pričao o Goci Suši, o Gordani Mihajlović i Vukos i Mitević su je uskoro doveli. I to što je u radiju pucketalo, na televiziji počelo da bukti. Goca Suša je raspalila plamen. Ali nije samo ona zaslužna. I Skupština je tad, bilo je to vreme, ona je došla na televiziju 78. godine, bilo je to vreme kad je Skupština počela da bukti. Tu se Goca odlično salazila. Na radiju slušaoci su je upoznali u emisiji Ko se duri u kulturi. Na televiziji kao jednog od najdarovitijih skupštinskih izveštača, gde je postavljala standarde i pitanja zbog kojih su se mnogi durili. Pamti se sa iscrpljujućih sednica Skupštine SFRJ. Više od decenije prilog Gordane Suše u dnevniku, kažu, čekao se kao i prognoza vremena Kamenka Katića. U Skupštini Jugoslavije zasedalo je više radnih tela, a najvažniji podatak dolazi iz odbora za kreditno-monetarnu politiku, saopštio ga je guverner Narodne banke Jugoslavije Dušan Vlatković. On je rekao da je Jugoslavija smanjila srednjoročni i dugoročni dug zemlje za 1.220.000.000 dolara. Bila je bez premca. I sivila dostavnih izveštaja, dugih govorancija, čije smisao bilo teško odgonetnuti, počeli su se izdvajati kratke, jasne informacije koje je Goca nije čitala iz papira, nego je saopštavala sa puno šarma direktno u kameru. Goca je činila nešto do tada nezamislivo, a to je skraćivala je političke govore na jednu do dve rečenice. I to samo ako nešto zaista kažu. Odjednom je Skupština u dnevnicima oživela. Goca je uvela kamere u skupštinske kuloare. Pokazivala je ko se sa kim
druži, ko sa kim sedi u skupštinskom restoranu. Bog me, bilo je ljutnje, bilo je intervencija, šta radi ova cura? A ona je radila i postala institucija, skupštinski izveštač. Bilo je to u nekoj drugoj državi, u Jugoslaviji. Ali je Goca bila specifična po toj nekoj svojoj mladosti duha i brzinom. Ona, čini mi se, sada sedne u montažu da bi montirala baš dobro. Šta je nju krasilo kao novinara najviše? A ono što bi trebalo da, ajde da ne krasi, ali da kažemo da bude obaveza svakog novinara, profesionalnost, hrabrost koliko se to može, ponovo ponavljam, i iskrenost koliko se to može pred kamerama. Poštovani gledalci, dobroveče. Poznavalac savezne jugoslovenske politike. Tokom karijere na televiziji, skupštinski mikrofon zamenila je mestom urednika Vesti i Drugog dnevnika. Bila je urednik i uticajne emisije ZIP, u kojoj su otkopčavane i obrađivane aktuelne teme. Tokom 13 godina na televiziji, Gordana Suša postala jedna od najprepoznatljivijih lica na ekranu. Hleb je već mitski osetljiva tema. I zaista da nekome sa ličnim dohotkom od 4 miliona i nekome od 20 miliona poskupljenje ne pada na isti način. Neko živi samo od hleba, a neko živi od hleba i mesa. Da, da. I nije slučajno što je onda ta tema tako osetljiva. Gde je rešenje? Goca Suša se nikad nije mirila sa onim što čuje od jednog čoveka. Uvek je tražila da u tome što čuje od jednog čoveka nađe nešto s čemu bi mogla da kontrira. Zvali smo je jedno vreme kontra Goca. Međutim, ja mislim da njeni zvezdani trenuci novinarstva nisu bili skupština. To je izveštačila. Njen zvezdani trenutak u televiziji Beograd je bilo, odnosno na televizijskom jugoslovenskom prostoru, je bio specijalni taj politički magazin koji je išao jednom nedeljno u ceo jugoslovenski prostor, koji se pre toga zvao Monitor, pa se zvao Reflektor. I ona ga je nazvala ZIP. Meni se mnogo dopao taj naziv i pohvalio sam je. I tu se već negde osjećao i onaj raspad Jugoslavije što je nju jako pogodilo. Između Titove smrti, primera radi, i pojave Slobodana Miloševića, ja smatram da je to bilo najsjajniji deo novinarstva na prostoru bivše Jugoslavije. Mi smo još tada imali zajedničke programe, mi smo imali veliku konkurenciju međusobnu, takmičili smo se znanjem i umenjem. Ono što danas pokušavaju da rade sa stand-upovima, televizija Beograd tadašnja je naučila od BBC-a i svi novinari su to znali. Prema tome, pa među njima i ja, između ostalog, i popularnost sam istekla sa svojim stand-upovima iz Skupštine. Dizala je glas protiv pritiska na medije. Od početka 90-ih promenila je više redakcija. Iz matične kuće, televizije Beograd, odlazi nezadovoljna pritiscima režima Slobodana Miloševića. Pre Skupštine, pamtim kad je pustila intervju i Jelene Lovrić i to, i onda je bila suspendovana i onda mi je rekla uvek pred godišnji odmor napravim neku komplikaciju. Bila je građanka, bila je nepopravljiva levičarka, bila je Jugoslovenka. Nije volela ni Srbe, ni Hrvate, ni Bosance, jer ih je volela sve zajedno, kako je napisao opraštajući se od Goce njen brat Dejan. Posticala je svoje prijatelje da čitaju. Jeste li pročitali ovo u Peščaniku, u Guardianu? Pitala nas je. Da li ste pogledali ovu predstavu? Da li ste videli ovu emisiju? Pratila je mlade autore i podržavala ih je. S početkom rata, kako je govorila, ratovala je da istina dođe do građana.
VIN, odnosno Video nedeljnik, nekoliko godina emitovao se na različitim stanicama. Kada se VIN istrošio, neću sada, naravno, dolazim u razloge zašto je prestala produkcija VIN, postala je sjajna kolumnistkinja u dnevnim novinama. U međuvremenu se nakratko vratila u matičnu kuću RTS po sloganom Vaše pravo je da znate. Neko je napisao ovih dana da se televizija lako odrekla vanserijske autorke, po kojoj se pamti televizija iz vremena JRTA. Gordana Suša u biografiju pisala da je na čelu informativnog programa RTS-a bila od maja do novembra 2004. godine, da je vodila i političku emisiju Pres pretres na televiziji Pink. Bila je i kolumnistkinja Blica i Lista danas, članica Saveta REM-a i predsjednica Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Gordana Suša je mogla da ode u inostranstvo kad se raspala Jugoslavija. Zvali su nju u razne ove i BBC na srpskom jeziku i Deutsche Welle i Slobodna Evropa, otimali se za nju. Međutim, ona nije htjela da ode. Ona je ostala ovdje u zemlji i ja sam se uvijek pitao šta je to. Ona je nosila u sebi jedan san, jednu ideju koju ja mislim da je danas dragocena. Ona je nosila u sebi ideju da kao novinar želi da pomiri Jugoslovene. Naročito da pomiri Srbi i Hrvate. Meni se čini da je ona i umrla sa tom željom da se Srbi i Hrvati nekako pomire i nađu zajednički jezik. Novinar koji poštuje etički kodeks po definiciji je buntovan, jer sledi profesionalne principe i dužan je, to naglašavam, da se suprotstavi pritiscima da te principe prekrši. Obaveza je novinara da tačno, objektivno, potpuno i blagovremeno izvesti o događajima od interesa za javnost, a onda iz toga proističe sve ostalo. Gordana Suša rođena je 1946. godine. Umrla je u Beogradu posle teške bolesti. Po sopstvenoj želji sahranjena je u krugu porodice i bliskih prijatelja. Kada je 1992. nastupila na Kolarcu u okviru programa Dame pevaju džez, kritika je jednoglasno ocenila da je Vladana Marković najveći talenat u regionu. Bila je jedina žena koja je nastupala sa big bandom. 90. godina, pevajući u grupi New Age, u džez je unosila nove tendencije, a posljednjih nekoliko godina kao muzički urednik davala je poseban ritam i šarm pričama koje su emitovane u Oko magazinu. Kraj današnje emisije posvećujemo Vladani Marković. Slučajno se pojavila jedna devojka koja kasnije sam upoznao da je to bila Vladana Marković, ponudila je svoje demo snimke. Kad smo demo snimke čuli, mi smo bili izuzetno iznenađeni kvalitetom. Ja sam uradio jednu vrlo drsku stvar za način i rad naše redakcije. Pred urednikom sam rekao zašto je ne bi poveli, imamo za 15 dana koncert po Kosovu. To nije ni praksa da se mladi pevač baca u vatru, ali ja sam verovao i pokazalo se da sam stvarno imao pravi pogodak, da je to bio kec. I od tada pa do danas ni jedan koncert, ni javno snimanje se ne može zamisliti bez Vladane Marković. Imala je izuzetno puno uspeha i u Solunu i u Beogradu. Onda su bile akcije Dame pevaju džez da se nije mogla zamisliti bez Vladane Marković. Kruna naše saradnje je po prvi put, i to je veliki presedan bio u Big Bandu, da Big Band RTS-a pozove jednog vokalnog solistu i da snimi CD. To se desilo sa Vladanom Marković. Snimila je CD sa nama. Kažite si ti, jer ja te zovem.